druže. Možda sam te neki dan pominjao, sad propušten poziv od tebe. Šta si? Na poslovnom ručku? Kod mene u restoranu. Miki, sad sam završio sa nekim sastankom, sad ću ja dođem da popijemo po... Šta si našao? Dlaku u supi. Druže, izvini, popi nešto na račun kuće. Aj sad ću ja da dođem, samo nešto da završim. Ajde, izvini. Zdravo, Milana. Srećan rad. Hvala. Kako si? Super ga znam. Je ovdje sve potaman, sve okej? Jeste. Lepo, toplo, čisto. Toplo, aha. Kako ste vi ga tamo? A bio sam odlično do malo pre. Kaži mi, platica ti je legla? Platica je legla? Odlično. Milena, šta ja treba da uradim da staviš tu kapu na glavu? Da, upala sad da se ne skinula. Sad me je zvao ortak, kaže, pre sat vremena našao dlaku u supu. Pre sat vremena. Nije to moja gazda dlaka. Nego čija? Ne znam ja čija je. Da li je neka žena posla, da li je vaša, šta ja znam čija je? Moja! Pa ja već 2 meseca koristim šampon protiv opadanja kose. I nedeljno idem na masažu teme na glavi. Išla bi ja gazda na masažice glave, ali ja radim za minimalac. Milena, ajde, ljubim te, sedi da popričamo, ja i ti. Zašto? Pa ja i ti bi morali ozbiljno da porazgovaramo. Ozbiljno. Ozbiljno. Što ne kažeš gazda ako je tako ozbiljno? Pa kažem. Kaži gazda da je tako ozbiljno. Kažem, Milena. 10 gladnih stomaka čeka na svoj ručak, a nadat ćemo se da nisu mnogo gladni. Šta radiš to, Milena? Spremam se za ozbiljan razgovor, slušam te gazda. Kako se to ponašaš ispred mene? Tek ću da se ponašam. Milena, da si stavila tu kapu i nemoj da sam te ikad više video bez nje. Naložio si ovdje, ko da ćeš mene da kuvaš u ovom loncu, a ne čureće, batačiće i mlince. I hoćeš da ti nosim kapu, pa neću da nosim kapu, svrbi me tebe. Milena, sanitarna inspekcija! Gazda, propisan je minimala. Milena, pa šta ja mogu da uradim da staviš tu kapu? Za početak, a može neki dinar više. Pa Milenice, pa rekli smo da restoran prvo stane na nogu. 4 godine čekam da Savo Dražić stane na svoje noge. Pa ti misliš, Savo, da ja ne znam, da ti svaki drugi mesec vodiš neku drugu ribu po inostranstvu i egzotičnim destinacijama, a Milena Stanović se kupa na Adi Cigani? Nemoj meni. Milena, Ade, naše more. Tražiš da ti nosim kapu, da nosim kecelju, da ne žvaćem žvaku i ne pušim cigaru na radnom mestu, da budem fina cica kuvarnice kojoj ne opada kosa. A nećeš da me prijaviš, da mi daš povišicu, da mi platiš topli obrok i putne troškove, a znaš da se vozim autobusom. Mnogo ti nešto, Savo, hoćeš, a ništa nešto ne daš. Nije, Milenice, pa pogrešno smo počeli. Za 4 godine kaši. Pa nije, Milena, ajmo sve ispočetka. Šta smo rekli, topli obrok, pa jedeš već u restoranu. Dobro, jete. Putne troškove već plaćam. Ne plaćaš. Dobro, plaćat ću. Ovo za prijavu, izvini, Milena. Pa i sama vidim da se stavim u nekom haosu. Evo, sutra ću da te prijavu. Eto, je li to bilo to? Jul, Grčka, na tvoj račun, da. Septembar, Grčka. Jul, Grčka. Milenice, početak septembra, Grčka. Evo, 20
od 1. juna. 5% od 15. juna. 19% od 1. 6% od 10. 18% od 1. 7% od 5. juna. Ipak 19%. 10% od sutra. Od danas. Od danas, Milena. Aj, molim ti, stavi tu karticu. Ili hoćeš? Hoću. Hvala, Milenice. Hvala ti.